Zdravo drugari, dobrodošli na moj kanal Hardcore uradi sam. Danas obeležavamo temelje. Sad, ukoliko želite da budete moj komšija, ovdje u mojoj blizini, to jest pored mojih placeva, se prodaju dva placa. I sad ćemo da idemo da ih obiđemo. Ovo je prvi plac. Oko 22 metra je u širinu, 23, i oko 45 metara je u dužinu. Oko 10 ari ima. Drugi plac je skroz tamo na kraju. Drugi plac je ovdje iz ove ograde, inače ovo je okretnica. Ima prostora da se okrene ambulantna kola. Ovaj plac, evo stanem u ladovinu, ovaj plac je poprilično veći i ovaj plac je oko 18 ari. Tamo je potok. Nije, pola je pokošeno, pola nije, ali prostor, ima prostora. Ovako izgleda sa zadnjeg placa. U opisu videa će biti kontakt telefon, a ja da nastavim da radim. Ovako, prvi zadatak nam je da na ove kočiće koji je geometar obeležio, vidite ove tačke, to je u stvari, ta tačka je u stvari ćošak od temeljnog zida, ploče, zida i sve do krova. Znači ovo je u stvari jedna vertikalna linija do gore kuda će biti ivica kuće. Znači mi sad trebamo da na ove kočiće zakucamo jedan ekser i da sa tim od tog eksera povežemo na ostale kočiće kanapom, da bismo znali koja je osnova. Geometar je obeležio ove tačke. Sad, da bi nastavili da radimo, trebamo da presečemo 11 malih kočeva i 22 velika koca. Mali kočevi će biti 30 cm, sasvim je dovoljno. Ja prvo napravim jedan za šablon, pa ću po njemu da sečem ostale kočeve. Naravno, taj kolac treba da bude zašiljen. Sad, mali kočevi, oni će mi u stvari biti produžetak temeljnog zida, znači morat će da mi bude nekih 4 metra od ivice. Razlog toga zato što će baš na tom mestu ovde bager da kopa, svuda gde je ova linija tu će bager kopati. Kako ću ja moći onda da znam gde se nalazi zid, ako on iskopa 30 cm s jedne strane, 30 cm sa druge strane. Znači, iz tog razloga mi moramo da premestimo ivicu, znači nekih 4 metra od ćoška, kako ne bi smetali bageru. Tome služe mali kočići. Veliki kočići, oni će služiti sa leve i desne strane. Znači, evo, ako će ovdje biti mali kolac, veliki kolac će biti sa leve i desne strane kao nogara, to jest kao neki magarac, ovako će biti zbog visine ploče. Vidite ovaj trougao ovdje, ovo je geometar zabao, on služi kao visina ploče. Visina ploče će biti na ovom delu 30 cm. Meni je plac pod blagim nagibom, tako da ako je sa jedne strane 30 cm, sa desne strane je oko 40-50 cm. Sad ću da proverim. Da, malo više od 50 cm, 52-3. Dobro. Znači, mali kočevi će biti
4 metra od ćoškova, znači na sve 4 strane, znači gde god imate kolac ovako s jedne strane, sa druge strane, i ovaj kolac, to je kanap, će biti sa 4 metra od kolca, znači on će biti skroz do kraja sa onim tamo kolcem koji je povezan sa 4 metra sa one strane. Tako da će ovo biti cijela jedna linija i onda kada mi postavimo kolac ovako, kanap ovako, znači tačno ćemo imati na visini zamišljenu liniju ove tačke. Takođe ćemo isto to uraditi sa velikim kočevima, to jest magarcima, i visina će biti pod vagresom. To ću koristiti nivelator, vidjet ćete kasnije. Tako da, to je to. I veliki kočevi će biti visine, pa računam, ajde, pošto je ovde 50, znači morat će neki 30 cm da budu u zemlji. Znači, šta znam, ajde, 80 cm je sasvim dovoljno s one strane, a sa druge strane, pošto je 30, sasvim dovoljno je 60-70 cm. Znači, rekli smo 22 kolca, to je samo osnova. Znači, za osnovu će biti potrebno 22 kolca velika i 11 malih. E sad, odmakli smo se, vidite, evo, tamo su kočevi. Ovde je moj spremljen kolac, čekić, najlon, i sada treba da odradimo pravac. Sada vam pokazujem iz moje perspektive kako to izgleda. Znači vidite onaj tamo konac u daljini, on treba bude, znači, u pravcu. I sada pomerim, znači ovako 20 cm levo, nije u pravcu, nije. Znači to je ovaj pravac. I znači tačno na ovom mestu, ovde, zabijamo kolac. Sada ovako stavim tu i ovaj kolac treba da ovde bude zabijen. Ovo je samo gruba računica, znači ovde ću da nabijem kolac čekićem. I kad smo zakucali kolac, znači sada ovako vežemo ekser za konac i opet proverimo pravac tačno kako treba. Znači, to je ovde. Znači, tačno po sredini sam ga namestio. I ovako isto uradite sa druge strane. Obavezno nosite macolu, znači ovaj čekić je sačuvaj Bože. Znači, sad smo mi dobili, znači, zamišljenu liniju, pravu liniju. I sada komotno ovi kočevi, ovaj konac koji je između, nema potrebe da postoji. Takođe, moramo sad da odradimo isto to sa ovom linijom. Znači, evo već ovdje imam spremljen kolac. Da isto odradimo tu liniju, mi automatski ćemo dobiti ovaj ćošak, virtualni, kako da kažem. Znači, bit će pomerena linija temelja i moći će taj kolac da se vadi. Ali nećemo odmah da ga izvodimo, nije potrebno. Ništa, ja da završim sve ovo, pa ću da vam pokažem kako to izgleda. To su ove tačke. Znači, ova linija sa ovom linijom. To je ova dugačka linija. Ova sa ovom, to je ova linija. Ova sa ovom, to je ova. Ova sa ovom, to je ova. I eventualno uradili smo ovu ovde. Odavde do ovde je 105, isto kao što je odavde do ovde. To bi ovako trebalo da izgleda. Evo ovako, sad što se tiče ovog dela, tu gde mi je terasa. To sam, znači, završio, prvo odredio sam pravac ove linije, čibitam, ove linije, onda sam izmerio kolika je dužina ove dve, 105 je, kad sam odredio pravac ove, odavde sam izmerio isto 105 i povukao sam pravac skroz do kraja. Evo,
ovaj pravac, to je ovo. Znači ovako to treba da izgleda. I ovo je samo u stvari osnova, to jest površina temelja. Sad, zašto mi ovo radimo uopšte? Radimo zato što da bi odredili kuda će biti temelj. Ova linija, ona je ivica temeljnog zida, temeljnih blokova i ploče. Znači vertikalna ivica. I tačno na ovom delu ovde se kopa. Temeljna traka je 50 cm, međutim, blokovi su 25. Znači, blok mora da ide ovako tačno do ovde i 25 cm. Međutim, blok mora da legne tačno na sredinu temeljne trake. Što znači, mi ćemo obeležiti krečom 12 cm sa spoljne ivice ove linije, 12 cm će ići kreč ovako. I rekli smo od temeljnog zida ide blok 25 cm i još 12 cm. Znači, 12 cm od ove ivice se obeležavamo za kopanje i 37 odavde, to jest do 50 cm, ovdje gdje je moj prst, isto obeležavamo krečom, to ćemo kasnije, pre nego što dođe bager, to ćemo da radimo, da bi bagerista znao gdje da kopa i nama da bi legao temeljni zid tačno preko temeljne trake.